Kao i prethodnih godina, na početku sezone prisutan je polen drveća i to leske, jove, tise, čempresa i bresta. Njihova koncentracija je uglavnom niska, prisustvo u vazduhu sporadično, osim polena leske koja je svakodnevna. Tendencija u narednom periodu da koncentracija i prisustvo polena leske, jove, tise i čempresa i bresta budu u konstantnom porastu. Trenutno je prisutan polen drveća isključivo i najveće koncentracije trenutno su potiču od polena breze, graba, tise čempresa i platana i očekujemo je tokom ove nedelje i sledeće nedelje slično stanje što se tiče ovih vrsta koje sam nabrojao, a u toku cvetanja, odnosno na početku polinacije je polen vrbe, hrasta, bukve, duda, polen javora i to su vrste koje očekujemo u narednom periodu takođe da njihove koncentracije polena bude u stalnom porastu. Svakog utorka u nedelje, najkasnije do srede, u sezoni intenzivnog cvetanja biljaka, na sajtu Zavoda za javno zdravlje ažuriramo tabelu sa detaljnim prikazom o koncentraciji, prisutnosti i kretanju polena za svaku biljnu vrstu koju ispitujemo, a ukupno ih je 24, istakao je Miodrag Nedeljković, tehnolog Zavoda za javno zdravlje Vranje. Redovno vršimo 24-časovno uzorkovanje, tako da na nedeljnom nivou imamo presek stanja i redovno obaveštavamo sve zainteresovane na našem sajtu, gde mogu da nađu podatke o vrsti polena i o koncentraciji i o prognozi za sledeću nedelju, a za sve ostale centre na nivou Republike Srbije mogu svi zainteresovani da vide na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine u rubrici Alergeni polen. Zavisno od vremenskih uslova, kada je koncentracija iznad proseka minimuma osetljivosti, opasnost je velika za sve osobe koje pate od alergije. To je tako reći od početka monitoringa od 1. februara pa sve do kraja oktobra. Traje polinacija svih 24 vrsta koje mi pratimo i sad u zavisnosti od vremenskih prilika i od klimatskih uslova svaki put kada su te koncentracije iznad praga minimuma osetljivosti za ljude je opasno za sve osobe koje su osetljive. Po rečima Nedeljkovića u ovom periodu najveća je koncentracija polena koji se emituje. Da od ukupno 24 vrste koje mi pratimo trenutno je prisutno 15 vrste što nam govori da je raznovrstan polen u pitanju da se naizmenično smenjuje po nekoliko vrsta koje imaju koncentracije koje su znatno iznad praga osetljivosti, tako da tokom aprila i maja možemo reći da svakodnevno su koncentracije povećene i da osobe koje su osetljive imaće problema sigurno. Veoma važna preventivna mera i pomoć osobama alergičnim na polen je redovno informisanje o stanju i prognozi polena u vazduhu.